I porasli ljudi, moj ime je Crafter MC Vlog, a vi ljudi gledate drugu epizodu vlogova. Ljudi, di sam već 2-3 dana izbacio ni jedan vlog na kanal, što nije baš dobro, ali nema veze. Sada, koliko znate, je leto počelo pre nekoliko dana. Da. I sad je mnogo vruće, da. Pa, odjavim malo sad na teren i javim se kasnije. Evo vidim, sad sam završio ovaj basket, tu sam igrao s malo likova i sad ću da se vratim kući pa ćemo da rasim ovaj vlog. Sad sam se oznojio koliko vidite. Tu je taj teren, samo, ajde, sad idem kući, ajde vidimo se za sekundu. Evo, vratili smo se kući. Sada, čekajte, da sam u loptu. Napolje je ubi Božo. Znači, nemojte izgledati napolje dugo vremena. Ajde, idemo. Sad ljudi, ajde vidimo se dok ne dođemo u svoju sobu i spremim se. I malo se ohladim. Evo nas ljudi, ponovno. Nastavak vloga. Ljudi, ako želite da pravim challenge i vlogove sa mojom sestrom, koja je tamo u sljedećoj sobi, ostavite like na ovaj video i komentarišite. Znači, prvo like, pa onda komentar. Ako bude bilo više od 7 lajkova, ću da... 7, ne znam zašto, 7. 7 lajkova ću onda snimati sa njom. Znači, samo trebate da lajkujete ovaj klip i snimat ću sa njom. Eto. I ljudi, evo me opet. Još sam zatvorim vrata. Ljudi, ovaj klip i prošli vlog su napravljeni sa ovim telefonom. Znači, ovo sranji telefon, to su Galaxy Core Plus. Mislim, nije baš nešto sranji, dobar je telefon. Ali dobijam još malo novi, tako da će budu kvalitetni video snimci. I isto dobijam kameru koju ću da kupim sam u stvari. Ne dobijam je, ali nema veze. Znači, ne znam šta znači, ali nema veze. Samo moja sestra ćemo da se zezamo, znači pravit ćemo te neke challenge, vlogove ćemo da snimamo, neke izazove. Pa da, challenge sam već rekao, ali nema veze. Znači, ovo su mi veliki podršnjaci. Znači, ljudi, to je bilo to, ne znam šta još da kažem za ovaj vlog, u ovom vlogu. Da se svi isto subscribeujete na kanal Orex, link, ne znam da je link, ali nema veze. Vidite da sam saznali, sam se vratio s terena, vidjeli ste to u početku klipa. I ljudi, ajde, vidimo se u sljedećoj epizodi, da ćemo da radimo nešto super. Vade neki challenge, možda da pravimo ice bucket challenge, smoothie, Whispered water, nešto tako ćemo da smislimo. I ovdje vidimo se u sljedećem epizodi i pozdrav!